jednu brzu pitu sa ovčjim sirom, može i mešan ovčji i kravlji. Potrebno nam je brašno, sir, ulje, pavlaka, jogurt i jaja. Jaja ćemo sad umutiti i prašak za pecivo koji ćemo izmešati sa brašnom. Kad smo umutili malo jaja, dodat ćemo sir. I sad ćemo malo sa mikserom sir i jaja umutiti. Ulje. Jogurt. I na kraju ćemo dodati brašno u koje smo umešali prašak za pecivo. To stavljamo peći na 250 stepeni 15 minuta. Znači brzo je gotovo, fino je. Sada ćemo isipati u pleh, možete i okrugli, lepo deluje.